Neverna žena kad mi spava. Moj kasni gost. Ja znam da se boji zime. Ja znam da je vetar. Ja znam da je šuma zla. I ona je neverna jer mene ljubi. Ja se bojim nje jer ona može i mene da ostavi i moje ruke da zaboravi. I sve što mi je govorila drugom da kaže neverna žena. Moj kasni gost. I kad je u svitanje vraćam prozorima koji za nju brinu, tugujem što njeni prozori ne slute koliko je ljubim. I onda se vratim u svoju pustu kuću. Sam, ne zalivam cvetove, ne prebiram ispisane listove, ćutim i umirem tako obično za nevernom ženom, za tuđom ženom. Za onom što neće sutra doći. Za njom. Ne moram više da govorim. Ne moram više ni da ljubim, neću ni da umrem, ne moram. Koračaću samo, koračaću dok se ne pretvorim sasvim u nejasan svet. A stepenicama ću se peti toliko, stepenicama koje se za mnom ruše, meni će biti nemoguće da siđem. Tužne se u meni razilaze reke i suze moje ne postoje. Laž je da sam ikada plakao. Ja sam samo umirao. Za nevernom ženom, za tuđom ženom, za onom što neće sutra doći. Za njom. A bit će to strašno kad i nje ne bude. Posle toga, ne moraju više u mojoj ulici lampe da se pale. Ne mora niko da me posećuje. Neću piti, ja ću propasti. Lep ću propasti. Moj korak, moje prazne ruke i ja. Pobožan i smeran, sin raskršća, otac vuka, brat vetra. A možda i neće umreti neverna žena. Moj kasni gost.